nas u Vranju, a razlog našeg dolaska su dve izuzetne devojčice, Leonora i Anđela, koje su svetske vicešampionke u robotici. One su u konkurenciji 50 timova iz raznih delova sveta uspele da naprave odličnu kombinaciju mehaničkog rešenja robota i upravljačkih sposobnosti i tako dospele u sam vrh svetskog robotičkog takmičenja koje je održano u Kini. Pogledajte emisiju. Leonora i ja smo bila jako zainteresovane za informatiku, još od petog razreda, i jedva smo čekale da budemo malo starije, da možemo da se spremamo, da se takmičimo na ovim takmičenjima. I kad je došao osmi razred, htjela smo čisto iz zabave da probamo i nismo uopšte očekivali velike rezultate. Od malena me zanimaju kompjuteri, ali nikad nisam ni maštala o tome, ni razmišljala da ću nekada programiram robote. Na takmičenju smo imali dve staze. Jedna staza je zahtjevala da mi upravljamo robotom i da ubacujemo prstenove u jedno polje, a loptice u drugo. I tako su skupljali poeni, pošto je tema bila ekologija, to je predstavljalo smeće i mi smo trebali da razvrstamo smeće u određene kontejnere. A druga staza je bila automatska, gde je robot trebao sam da prepozna boje, da pomera neke prepreke i da presađuje drveće. Na svetskom prvenstvu mi smo osvojile drugo mesto u kategoriji Technical Challenge, tačnije tehnički izazov, gde smo upravljali robota pomoću džojstika. Tema svetskog prvenstva je bila čuvar grada. Robota smo programirale zajedno. Pisale smo program zajedno, ja sam napravila robota za taj zadatak, a Anđela je upravljala džojstikom. Osnovna škola Svetozar Marković je osnovana 1983. godine i počela je tada sa radom. Uvek su izlazili uspešni đaci iz ove škole, ali jedan od najvećih uspeha je svakako ovo drugo mesto na svetskom takmičenju u robotici u Kini. To je najveći uspeh u istoriji škole. Iz tog razloga škola je ove godine dobila Svetosavsku nagradu na lokalnom nivou kao najbolja vaspitno-obrazovna ustanova. Saša Ristić je profesor informatike. On je mentor učenicama koje su osvojile drugo mesto na takmičenju u Kini. On je ove godine dobio Svetosavsku nagradu na lokalnom nivou i Republičku Svetosavsku nagradu. Ono što je važno za nastavnika Sašu jeste da je među prvima uveo digitalizaciju, da tako kažemo, koristi digitalne udžbenike, stvarno je okrenut tim novim tehnologijama, što da se vidi da deca vole i da deca postižu uspehe. Pa sve je krenulo pre nekih 3-4 godine kada smo aplicirali za projekat Bitka za znanje pod pokroviteljstvom fondacije B92. Prošli smo tu aplikaciju i dobili smo 5 M-Bot robota s kojima i dan danas radimo. Taj uspeh u Zagrebu mi nekako bio draži od ovog u Kini. Malo čudno, ali zbog toga što bilo je više zemalja, Hrvatska, Albanija, ekipe sa Kosova, iz Srbije 5 ekipa, a one jedine devojčice, tako reći, u tim ekipama. I još kao dve dame uspjele su da se kvalifikuju na to svetsko prvenstvo. Bilo je problema, naravno, prilikom pripreme, jer smo materijal za robote dobili 2 dana pre takmičenja u Zagrebu, pa zbog toga kažem da mi je ovaj uspeh u Zagrebu bio veoma drag, jer su one bile rešene da to savladaju u tih 2 dana. Radili smo po 10, 11, 12 sati ovdje u školi. Nastavnik nam je pokazao i uz pomoć njega mi smo naučile da sastavljamo program i da programiramo robota. Da, i dosta smo se trudile, jako je bitan trud i rad, i imali smo jako veliku želju da uspemo u ovome i to nas je dovelo do uspjeha. Sada vam možemo pokazati kako otprilike radimo sa robotima, kako pomeramo kockice i lopte. U prvom delu takmičenja moramo programirati robot da automatski rešava zadatak.
na primer da prati meniju, onda da iskoristi svoj super senzor, ultrasonik senzor i da na primer pomera prepreke i u tom delu zadatka mi ne upravljamo robotom, već on to sam radi pomoću programa koje smo mu mi napisale. Koristi se RGB Line Follower. Pomoću njega prvo treba koristiti binarne brojeve da napišemo program, na primjer, ako je leva strana senzora broj 0, što označava u većini slučajeva belu boju, onda on treba ide napred, to jest da prati to. Ako je druga strana senzora, na primjer, je broj 1, što je crna boja, on treba da se da izbjegava taj deo, tu liniju, i na osnovu toga se građa program. U ovoj kategoriji tehnički izazov takmičili smo se i sarađivali sa još jednom ekipom iz druge države. To je kod nas bila Francuska. Francuska i Srbija su se takmičili protiv druge dve države. Sa njima smo imali oko 2 sata da se upoznamo i da počnemo da radimo na robotima. Bili smo jako uporni za to i to taj deo takmičenja je bio jako zanimljiv zato što smo se takmičili protiv drugih. Bile su 4 robota na stazi i onda smo se borili protiv njih i mislim, borili smo se za svaki poen, za lopticu. Čak smo i uništili 2 robota drugim timovima. Bilo je jako zanimljivo, napeto ponekad, ali uspeli smo da osvojimo drugo mesto. Organizacija je na vrhunskom nivou. Po ceo dan je trajalo takmičenje. Ja nisam mogao da budem sa njima, one su bile odvojene od mene, što njihov uspeh čini većim, znači nisam mogao nikako da im pomognem, jer sam ja bio u gledalištu, one su bile dole u areni, gde su same pisale, sklapale robota, pisale program. Takmičili smo se naša država i još 50 država. To je bio ceo svet. Na prvo mesto su zauzeli Kinezi. Oni su stvarno besprekorni što se tiče robota. Njihovi roboti su veliki, imaju razne delove. Naš robot je imao svega do 15 cm 20, dok su njihovi roboti bili i po 1 metar visine. Ja sam direktor već 6 godina, one su osmakinje, znam ih i kao nastavnik, dok sam bila u nastavi, znam ih od malena, uvek su bile, da kažem, posebne. Uvek su se isticale iz različitih oblasti. I to je dobro što su one svestrane. Stvarno su svestrane. Mada sad ja kao nastavnik mogu da kažem da je možda Lea više okrenuta društvenim naukama, dok je Anđela prirodnim naukama. Anđela je postigla zapažene uspehe na takmičenjima iz fizike u 6. i 7. razredu. Dobra je, poslušna, vredna, radna, marljiva, druželjubiva. Nastavnik sam Leonorin od prvog dana kad je pošla u ovoj školi, od pripremnog razreda, sve sad do 6. razreda niže muzičke škole, predaje mi solfeđo. Ona je jedno, mogu da kažem slobodno, jedno od najtalentovanijih učenika ove škole, multitalentovano dete, imala je nastupe sa horom, takmičenja. Ovo takmičenje u Kini koje je bilo, ja sam bio u toku od prvog trenutka, znao sam da se sprema, da će da ide. I kad je došla da i rekla koje rezultate ostvarila, baš sam bio ponosan na nju. Projekat Frankofonije u našoj školi održava se poslednjih 6 godina. Naravno, u tom projektu su uključene i Anđela i Leonora. Svake godine su učestvovalo, tako i ove godine. Inače su to dve izuzetno talentovane devojčice, kako za sve ostale predmete, tako i za francuski jezik.
Tako da njihov uspeh koji su ostvarile predstavlja veliki značaj i za našu školu, naravno i za mene kao njihovog nastavnika. Demi lijedane, ne sore sufir pur dir, la petite seconde d'éternité, u tume embrase, u jete embrase. Un matin dans la lumière de l'hiver, à Parc Montsouris à Paris. Le bois là où je vais, tant que j'ai l'audace de tenir la main de l'autre, qu'on aimait le temps qui passe. Dans tout ce que je fais, la rage et l'amour s'embrasse. Qu'elle soit mienne ou qu'elle soit vôtre, la vie nous dépasse. Qu'elle viendra. Ja vozim bicikl od svoje pete godine. Na ovom takmičenju sam se prijavila u petom razredu. Takmičenje se zove Šta znaš o saobraćaju. Ovo je praktični deo. Pored ovog dela imamo i teorijski deo gde polažemo test. Ovde sam prelazila prepreke, sigurnost u saobraćaju. Anđela ovde od formiranja kluba. Klub je formiran jula meseca prošle godine ili 2019. godine i krenula je sa treninzima. Mogu da kažem da je jako talentovana devojčica što se tiče fudbala, a da njen uspeh u Kini je pre svega za grad veliki uspeh, a za nju samu to mnogo će da znači u daljem njenom životu i njenom školovanju. Eparhija Vranjska svake godine u oči Svetoga Save organizuje smotru recitatora o Svetom Savi u častu na kome učestvuju učenici Eparhije Vranjske. Prvi put je Leva predstavljala našu školu, Svetozar Marković, u trećem razredu. I to je ona već prvo mesto osvojila i tako smo krenuli. Izvanredna dikcija, izvanredno kazivanje, glas, devojčica, mala devojčica, veliki čovjek. Bolna leži dobra majka, ne silazi s odra svoga. Udovica je, dece ima, jedno manje od drugoga. Druga nema, dece ima, za decu bi život dala. Ali ako dušu pusti, šta će deca mala? Mrak bi bio, ali nije. Bolesnici više glave. Kandijot se tiho gori pred ikonom Svetog Save. Anđela i Leonora su naši vrlo uspešni đaci. Ja bih prvo rekla par reči o olimpijadi na kojoj je Anđela učestvovala. To je Svetska jezička olimpijada. Ona je par godina dolazila do samog finala i prošle godine je ušla u veliko finale. To je bilo u Italiji, u mestu Lido di Jezolo, tako da je ona ostvarila veliki uspeh, imala deveti rezultat u konkurenciji od 36.000 takmičara iz 40 zemalja, tako da to dosta govori o njenom uspehu i njenoj posvećenosti. Sa Anđelom se znam još iz vrtića. Zajedno smo bili na razmeni đaka u Švajcarskoj, imamo previše lepih uspomena zajedno. Družimo se i uvek je tu ako mi nešto zatreba, kao i ako njoj nešto treba, mogu da joj pomognem koliko mogu. Leonoru i Anđelu znam još od prvog razreda ovako iz hodnika, ali smo počeli da se družimo prošle godine na razmeni đaka u Švajcarskoj. Od tada smo postali nerazdvojeni, stvarno se baš dosta družimo i posle škole i izlazimo zajedno. Leonora je dete koje je veoma svestrano, veoma kreativno, još od prvog razreda je pokazivala tu svoju strast ka učenju, znači prema svim predmetima, ambiciozno dete, tako da ne samo isticala se tu i u recitovanju i u drugim naukama, kao što i digitalizacija. Veoma sam zadovoljan i srećan što sam njen učitelj, tako da se nadam da će i u budućnosti ostvarivati ovake dobre rezultate. Učiteljica sam Anđela Ristić.
koju sam vodila od prvog razreda do četvrtog. Od samog početka Anđela je bila tako divno dete koje je pokazivala afinitete ka većem i boljem uspehu svakog dana. Jedan od učenika koje poželjeti samo može. Jedna pesma koju je Anđela napisala, ona se sigurno ne seća te pesme, ali u prvom razredu koju je napisala, naziv je Škola. Gde čujemo, moja škola daje znanje, meni ona najveći imanje. Tabla je bela, kredom okrečena, 1000 đaka na mestu proveravaju znanje na testu. Olovke pišu, a đaci pogrešno brišu. Kad nisu đaci u školi, nju njena duša boli. Našu školu pohađa oko 750 učenika. Ja kao pedagog škole pratim njihov rad i napredovanje i prošle školske godine imala sam zaista puno posla jer su naši učenici osvojili oko 150 mesta na različitim nivoima, takmičenjima i na konkursima. Što se tiče istorije kao predmeta, postigli smo izuzetno velike uspehe. Pre svega, naš đak generacije, učenik Bogdan Stefanović, sa kojim sam od petog razreda, na svim takmičenjima osvajao prva mesta. Moji najveći uspesi su osvajanje prvog mesta na državnom takmičenju iz istorije i trećeg mesta na državnom takmičenju iz srpskog jezika. Imao sam dobre rezultate i na državnom takmičenju iz geografije, francuskog jezika, prošle godine iz biologije i tako dalje. Pored Leonore izdvojio bih Lazara Kostadinovića koji ima prvu nagradu na republičkom takmičenju iz raketnog modelarstva i Anđelković Ljiljanu koja ima drugu nagradu iz discipline modelarstva. Učestvovao sam u takmičenju tehnike i tehnologije. Republičko takmičenje se održavalo u Paraćinu. Tamo sam osvojio prvu nagradu. Učestvovala sam na takmičenju tehnike i tehnologije. Osvojila sam drugu nagradu na republičkom takmičenju koja se održavala u Paraćinu. Za nas je taj odlazak u Kinu bio veliki uspeh, kao neko nagradno putovanje. Međutim, to putovanje se opet pretvorilo u neki uspeh. Pa sve do poslednjeg dana nisam mogla da verujem da smo baš mi izabrane, da sam baš ja izabrana da idem na svetsko prvenstvo i da predstavljam svoju državu, svoj grad, svoju školu. Odlazak na aerodrom, polazak, let od 19 sati, uz jednu pauzu, tačnije presedanje u Dohu. Tu smo imali obilazak, zatim smo krenuli ka Guangzhou, to je grad u kome se održalo takmičenje. I tamo je sve mnogo drugačije, grad je treći po veličini u Kini. Ima oko 30 miliona stanovnika. Kad smo stigle, mislim, bile smo jako začuđene zato što je mnogo drugačiji način života kod njih. I ljudi su drugačiji i, ne znam, bilo je jedno jako novo iskustvo i jako lepo. Tu su bila deca iz celog sveta, neki su bili stariji od nas, neki mlađi, imali su nekoliko kategorije. I kada sam ušla, ja sam ono rekla sebi da, mislim, ja sam verovala, ali opet to je stvarno prevelika konkurencija. I trudile smo se da se družimo sa što više dece. Upoznali smo se sa decom iz Francuske, sa njim smo bili u ekipi, zatim iz Malezije, Meksika, onda iz Kine, Japana i ostalih država. I stvarno sam srećna što smo i dalje ostali sa njim u kontaktu i danas se dopisujemo. Posjetili smo Canton Tower, to je toranj u Guangzhou, koji je jedan od najviših, visok je čak 600 metara. Posjetili smo takođe Memorial Hall, to je kao spomen kuća njihovog prvog predsednika. Posjetili smo još neka jako lepa mesta i
te uspomene su jako lepe i imam puno slika odatle. Hoteli su jako lepi, imaju čak i robote u hotelu i taj robot može da, da nas odvede do bilo koje prostorije u hotelu i jako je zanimljivo. Volim u slobodno vreme da vozim rolere i vozim već 11 godina rolere, bukvalno od malena. I u slobodno vreme družim se sa prijateljima i izlazim. Živim sa mamom, tatom, bratom i bakom. One su mi zaista velika podrška i podržavaju me u svemu. Leonora je jedno veoma hrabro, samouvereno dete. Veliki je borac, jako je uporna, istrajna u svemu. Ne odustaje, uvek želi da ostvari svoj cilj, što je jedna dobra osobina i želim da tako nastavi u budućem životu. Pored Leonore mi imamo znači i sina, koji je velika podrška, znači i Leonora njemu i on njoj. Živim u porodici sa mamom, tatom i mlađim bratom. Iako mama i tata ima oštećeni sluh, oni su meni najveća podrška i ja i moj brat se trujemo da ih učinimo ponosnim na nas. Moja ćerka u školi je mnogo aktivna, voli da uči i učestvuje u mnogim takmičenjima. Osvaja mnoge nagrade, kad dolazi, čekamo je, radujemo se njenim uspjesima. Moja sestra je dobra, sluša me, ispunjava mi želje i ja nju slušam i igramo se jako puno sporta. Kada je otišla na takmičenju, mnogo sam brinula. Nisam mogla da spavam, ništa nisam mogla da radim. Kada sam dobila poruku da je, od nje da je sve u redu, malo sam se opustila i mogla sam opet da radim. Nije isto vreme, pa je onda bila razlika u vremenu i čekala sam poruku. Kad se vratila, čekala sam je na autobuskoj stanici, bila sam srećna, ne mogu da opišem taj osjećaj, od sreće sam plakala. U početku, kada je jedan čovjek prišao pored mene i Anđele i kada nam je rekao da smo mi osvojili drugo mesto, bile smo zbunjene obe i nekako nisam verovala. Ali posle, kada su nam dali nagradu i kada su nam svi već čestitali, osjećala sam se ponosno što smo dobro predstavili našu državu na način kako treba da bude predstavljena. Jako je čudan osjećaj, pošto mi nismo ni svesne koliko smo uspeh postigle i to je za nas još uvek nekako čudno, ne znam. Jako sam srećna i uzbuđena, ali ne gledam na nas kao neke ogromne zvezde, nego smo samo uspale u nečemu što volimo da radimo. Vranje je grad sa dušom, a nadaleko je poznat pre svega po Bori Stankoviću. Na što smo pre svega ponosni je kultura, tradicija, istorija grada Vranja. Ono sa čim se posebno ponosimo je uspeh naših učenica, polaznice osnovne škole Svetozar Marković u Vranju. Uspeh koji su one ostvarile na svetskom takmičenju organizovanom u Kini u 2019. godini. Naravno, ne možemo zanemariti prethodni uspeh njihov postignut na evropskom takmičenju u Zagrebu, kao ni a početak tog takmičenja koji su ostvarili učenici na republičkom takmičenju koji su trenutno polaznici srednje škole, odnosno gimnazije. Leonora i Anđela su naši šampioni budućnosti. One su na pravi način proslavile svoju školu, Vranje i celu Srbiju. Doviđenja.